Vidimo se napolju kad se Maja i ja malo uhvatimo pod ruku. A vi budete po eto selu i palite ovu ovo se, marijanu. Ovo bi se družilo s tobom i na svaki mogući način sad. Razumiš? Jedina greška je kod Maje što ti da možeš da manipulišeš dobro sa njom i da je ubijediš da nije ono što ona vizi. A mene nisi mogao da ubijediš, zato si završio u izolaciji i zato si uradio to što si uradio. A šta je meni, vidi, ja kad tebe pogledam, meni si ti smiješna, iskreno. Smiješna? Ja još sam bio zaljubljen na tebe. Imaš ti nešto, ali ti si... Ali će promijeniti to što ti rekao, što te časti. Nije to ni bezobrazluk, nije to ni zlo, nije to ni... Kako, rekao se da ni kurvarluk taj što imaš u sebi, sve to pomalo. Ti si bezlična, nenormalna. Bezlična. Na neki čudan način, neobično. Znaš ti šta da ono... Da sam nenormalna. Evo ja ti sad kažem ko prijatelj, evo pitanju. Znaš ti šta ono danas uradi i ono ovdje? Ono ko vidi, ono nebitno što je s bivšim mužem. Nisi to frke. Moje, tvoje, Maje, gdje ti bačeš to, mene uloviš. Ovo sad ono poludiš gdje si to vidi. I vidiš da je to, ja očekujem da će njih dvoje. Kroz par mjeseci se uloviti, mada je on stvarno puno bolji čovjek od nje. Puno bolje, nego ga ona napravila. Uzela ga pod svoje rano, kolega, s 21 godinom. A namazana, džukela, razumiš, prošla sve i svašta. Usrala si mi se dobro na već. Da ti sutra može. Za sve. Ja neću. Evo, horor. Nećeš spavati. Od sad kreće haos. Od ovog trenutka. Nema spavanja. Znači, nema ni prekida s tobom, ne može se prekinuti s tobom. Prekinuti smo, ću te maltretirati. Dobro. Ispoćeš, ti ćeš biti moja žrtva. Može. Vidi ja sam? Može, napokon da godinu, ne biš kao što ja ću. Ne znam, samo je prekinuti. Može. Ti bi? Ne, znaš ti šta je bilo pre toga. Evo na tepkićine nazad. Čula da se rekao peni zubar. Ajde. Ajde, ljepotica. Kako lemurijada krene odjednom. Ajde. Nemoj se. Tempašica. Ona stavi na tempomat, ali na 200. Nemoj, ne smiješ ovaj fizički kontrat, ne. A opet će doći po tebe. Ne. A znači, opet ćeš mi postati što neću da budem s tobom. Što si kvarna. Što tuđe na škarci, što ti što hororac. Što motiraš da vidiš je momke. Ovo se mi šalimo, sve da nama bude zabavnije na klipovima. Je li tako, lemure? Slomit ćeš mi prst. Slomit ćeš mi prst. A vidi namjerno po želci. Da, nema stoka. Stoka koja boli da boli ljude. Vi kako piton sam odi. Ajde da budemo zajedno. Evo na svijetu kako što nam zila. Šta ti je, ovo je... Za nju je Minotaur kurac. Da, mogu. Da, ono što kako čuo sam fijeći. A da, nemoj mi. A nemoj mi greba. Nemoj me. Šta je njegove, nemoj smije polovina to. Nemoj me. Ne. Nemoj. Ne. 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 Naša svađa nikad ovako nisu pušteni. Da, a horori su. Uuuu, tako, grizi. Što je ovo? Daj Bože da me ogrizi, da mi napraviš nešto da moram ići u bolnicu. Samo to želim. Ništa od ničega. Nismo bolesni. Psihički, ne fizički. Možda se maltretirat kako hoću. Ne, drži me. Ne možeš. Drži me, ajde podigni. A ne možeš maltretirat kako hoćeš. Ne možeš maltretirat kako hoćeš. A znaš da mogu? Ne možeš. A znaš da mogu? A
A ne možeš? A mogu onda ja tebe. Strašno. Da, da ćemo i ovo. Ušla ko kraljica da je ovaj muže poprljao. A dobro, mi se šalimo. Lepo šalimo. Niko nije spao. Neće ti nije večeras. Vidi glavom u glavu, to nisi vidio. Uopšte nije spao. To se šalimo. Evo namjerno smo napravili za večeras za klip. Dogovorili smo se večeras za klip. Da, da, da. To što nisi spavali.